Bla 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 bla. Zdravo dragice i dragići moji i dobrodošli kod mene u moju kuhinju. Tikvice ćemo danas da jedemo, dosta ste krkali mesa. Samo tražite neke recepte, evo jedan na brzinu recept da skarabuđimo. Znači, vrijeme je tikvica, sezona je i sad ćemo da napravimo jedno jelo koje može bude i doručak, i može bude kao prilog i može bude baš onako zato što vam se jede. Jedna tikvica. E sad, ako je mlada tikvica, ne trebamo je guliti. Kako ćete znati da je mlada? Uzmete ovako nokat i samo je probate da zabodete. Ako nokat lako prolazi, mlada je. Znači, onda samo treba da osjećamo ovaj gurnji i donji deo i prepolovimo. Znači, naravno ćete oprati prvo, moja je bila izbašte sva kaljava. Drugi pokazatelj da li je tikvica mlada ili nije je ako ima ono veliko seme unutra, onda matora, to je otišlo u seme. Ali možete iskoristiti, izvadite to seme i ogulite je i to je onda to. Znači, samo odsječemo gore i dole. I sad uzmemo trenicu i na ovo najkrupnije je jednostavno izribamo. I da vam kažem jednu stvar, ova naša trenica ili rende ili kako ko zove, nekad se desi da više nije tako produktivna, znači da se istupi. A da li ste znali da ona može da se naoštri? Ja za danas odemo kod Kineza pa kupimo sve kao jeftino, a nisu ni Kinezi više kao što su bili jeftini. Odnesete lijepo kod oštrača i on to lijepo sve, ovo je oštrač što oštri nože, on to lijepo sve naoštri i bude neko nova, neko bolje nego nova. Ne mora se sve uvek kupiti. Je li tako? Kad smo završili sa tikvicom, treba nam, ja sam ovdje očistila 2-3 čena belog luka, ja sam 3, ja nemam problema s belim lukom, zdravo volem. Onaj ko ne vole može i da izostavi ovaj korak. E sad, ovaj beli lukac možete da naseckate. Unutra možete sa onom presom, a možete i na ovo isto ovako, samo ono sitnije da ga izribate. Tu možete presiti na prste, još ako ste dali trenicu na oštrenje, onda je opasna igra. Kažem, a možete sa onim slučas posla. Idemo dalje. Sad nam u to treba 1 do 2 jajeta. Koliko imate, toliko stavite. Ja ću 1, pošto ja sirota nemam jaja. Ne nosi kokoške. Onda malo posolimo, naravno. I kad posolimo ovu tikvicu, ona će odmah da pusti i vodu. Ali to u ovom slučaju uopšte nije problem. I naravno malo bibera. I sad ćemo to lijepo sve da izmešamo. Kako mešate, vidit ćete da tikvica postaje sve vlažnija i onako pušta sok. Sad nam dolazi na red prašak za pecivo, onako što bi rekli na vrnuža ili šta ja znam, eto, pol kesice, četvrt kesice, zavisi koliko vam je. I opet to malo promešamo, ko ne koristi prašak za pecivo, može i tu, ali stavite onda još jedno jaje. I sad u ovo možete da dodate, ako hoćete da vam bude mekše, ajde da kažemo te ćufte ili fašir od tikvica, ako hoćete da bude onako lijepo mekano, možete dodati bijelo brašno. Ja stavim prizlu i onda ono bude mekano iznutra, ona korica mu bude onako fina, hrskava. I to mi je lepše. Znači, prizle koliko želite, uglavnom toliko će pustiti ona vode da mu ne možete pogrešiti. Stavite 4-5 kašika pa promješajte pa vidite ako vam je mokro dalje jako. Onda još dodajte, sve polako. Ne mogu da vam kažem tačno čega koliko, zato što možete vi kupiti ovako malu tikvicu, možete kupiti ovako tikvicu. I onda vam neće štimati. Znači, igrajte se onako, na svoju ruku, ne možete pogriješiti.
Neće to ni raspasti, neće mu ništa biti. E tako. Tu je sad smesa, evo vidite, nema vodice i može lipo da se ovako, ovako, čvrst stavi. Idemo dalje na pečenje. Stavimo masnoću da se dobro zagreje. Koju koristite? Ulje, mast, puter, pečene šive, ne znam ja od čega. I sad, ovo možemo tamo i na, tamo da uradimo gde smo pravili. I to je palo, dobro. Ovo možete da uradite i na kuhinskom delu, a možete i ovde. E sad, ako nećete da pridate ruke, možete da izvadite ovako kašikom. I samo je ovako malo pritisnete, onda će biti nepravilnog oblika. Se vidi? Ne znam koliko se vidi. Uvek mi je ovde problem ovo svetlo. Ali recimo da možete da vidite. Ili kombinacija od svega. Uzmete kašiku i ovako samo malo pritisnete i onda ubacite i ne prljate ruke. A lipe su vam okrugle. Odvolje vam. I sad sam povadimo prvu turu. Ja sam već tamo spremila tanjer gde će, ko ne voli da mu bude jako masno, može staviti na papir, ono i kuhinski da upije masnoću. A mi ovi debeli što volimo masno, mi ćemo ono u tanjer. Neka fina kulturna vatrica, to jest temperaturica, nema više vatre, jel da? Recimo srednja temperatura. Da ono može dobro da se ispeče, da prodre dobro unutra. Napravimo malo mesta. Da može još ova da stane. Pustite da se dobro ispeče, da se napravi ona korica dole, onda ćete lakše moći prevrnuti. Za one koji prvi put ovo prave, ja predlažem da prvo probaju jednu, da počnu da peku, da pokušaju. Da, počnu da peku. Htela sam da kažem da počnu da peču. I onda ako vam se ona raspada, znači ovo testo ili ova tikvica, treba još prizla ili brašna. Znači niste dovoljno stavili. Tako da možete naknadno da. E sad znači kad se dobro napravi korica, vidjet ćete ona već počne da rumeni, onda je možete lijepo polako prevrnuti. I tako rigom, jel te? Prevrćemo jednu po jednu. Ako niste vešti kod prevrćanja, ja to radim s dvije viljuške, možete uzmeti ovako ovu špatulu i sa njom samo podvučete i lijepo okrenete. Sve stvar, jel kako ste naučili, stvar vežba. I sad kad su lipe i rumene, možete i vaditi. Da vam kažem odmah, to vam nije na brzinu, ako kad pečete jaje. Treba 10 minuta s jedne, 10 minuta s druge strane, jer velika je vlaga u tim tikvicama i dok to ne ispari, jednostavno treba joj vremena. Pečemo dalje. I evo, poslednja tura je skoro gotova. Idemo na degustaciju. Tikvice gotove. E sad, vidim ja da to nekako izgleda malo čudno. Ja jeste da volim malo režije, ali nisu one baš tako crne kao što izgledaju. Koliko ja vidim, bar meni. Što god lijepo. Od gore ko voli, može staviti malo pavlake. Ili već što volite. Izuzetno. Okolo lijepo hrskavo, a unutra lijepo mekano. Nemojte štediti na prizlama, da ono pušta jako puno vode kad se posole. I treba to sve da bude onako testasto. Dragi moji, jedno lako, lijepo letnje jelo za ove vruće dane. Puno vas volim i pozdravljam, pa se vidimo drugi put. Ćao, ćao! I za sve one koje me gledaju na TV Flogu,
Posjetite moj YouTube kanal Alapača sa CH, tamo možete vidjeti razne filmiće koje sam do sada napravila sa raznim temama od kuvanja do života na salašu. Na YouTube-u možete da me zapratite ako vam se neki video svidio, da ga lajkujete ili da ga podijelite recimo na Facebooku ili nekim drugim socijalnim medijima sa drugim ljudima.